zabavu neku i to je kraj. Ne možemo na jedan uloženi život da dobijemo dva, pa da kao video igrice imamo recimo dva, tri života, pa da kažemo onda u redu je, znači, koskaću se. Međutim, zbog toga je ulog zaista mnogo, mnogo veći od dobitka. Završili ste priču šta sve može biti ulog upravo životom. Neretko osoba reši da se iz svog tog duga zapravo oslobodi tako što se odluči na suicid i najčešće statistike pokazuju zapravo da od 10 pokušaja suicida 7 se zaista izvrši. Što znači da je to itekako osobu dovelo u jedan ćorsok kako dakle zaista ne vidi put dalje osim da eto oduzme sebi život. Da vam kažem, upravo u ovoj knjizi Ulog je opisan taj razvojni put, ako možemo tako da kažemo, jednog kockara, dakle kako se od jedne lagane zabave lagano ulazi u patologiju, kako kocka razmišlja u tim trenucima, dakle kada postoje dugovanja, kako premostiti dugovanja, kako se snaći, kako funkcionisati i onda na kraju krajeva mora jednostavno ili da uđe u svet kriminala ili što ste vi rekli da izvrši suicid, kako god bilo, u svakom slučaju nije dobro, treba na vreme priznati sebi, dakle ja imam problem, ja jesam patološki kockar i ja želim da rešim taj problem. Znači, to jeste jako teško priznati sebi, ali to je, dakle, prva stanica na tom putu, dakle, početak puta prevazilaženja problema. Vi ste takođe autor još jednog romana, je li tako? Patološko kockanje, uzroci i posledice. To je više kao jedan priručnik, dakle, gde su opisana naše iskustva, evo, u okviru centra, dakle, 3,5 godine šta se tu događalo i sa čime smo se sve susretali. Dakle, mogu da poručim roditeljima da nikada do sada nismo imali ni jedan slučaj da je, dakle, došao klijent i da je na prvom razgovoru priznao ja dugujem 1.000 evra, 2.000, nebitno kolika je cifra. Dakle, nikada se to nije desilo, uvek dolazi do doziranja, uvek kockar prizna samo onoliko koliko misli da porodica u datom trenutku može da podnese. E tu leži ta opasnost, jer onaj deo koji nije priznao, on će ga vući dalje i dublje u igru, pa će od recimo 500 evra koje je sakrio, za par meseci to biti, ne znam, 1000, 2, 3 ili 5, zavisi od igre, dakle, koju igre i kako sve to funkcioniše. Rekli ste da su oni poprilično manipulativni. Kako izaći na kraj sa njima? Pa jednostavno, ako ste bili, dakle, u tom svetu i ako se ozbiljno svakodnevno bavite, kažem, evo mi 3,5 godine tim stvarima, dakle, unapred možemo da izvršimo tu procenu. Šta će se dešavati jednostavno kad sve njihove laži budu na vreme otkrivene i kad u tom lavirintu svi putevi budu zablokirani, kockar mora da progovori istinu. Dakle, tu dolazi često i do nekih provokacija i do nekih smišljenih stvari sa naše strane, samo opet da bi jednostavno se došlo do istine, jer istina je ključ svega. I koliko ste uspešni u vašem radu? Ja mogu da kažem da od svih onih ljudi koji su prošli, dakle, centar, negde 85% se ne kocka više. Međutim, to možda nije pravi podatak, obzirom da mi u startu vršimo procenu, dakle, kome možemo da pomognemo, a kome ne. Dakle, ne radimo sa ljudima koji imaju paralelno dva ili više problema, dakle, ako je u pitanju alkoholizam i kockanje ili, ne znam, narkomanija, alkoholizam i kockanje, tu zaista ne radimo, radimo isključivo sa patološkim, dakle, kockarima. Jednostavno, znate, možete da radite sa nekima ako osetite neki fluid i ako možete i privatno da se možda družite ili da jednostavno pogledate neki film, onda to mnogo lakše funkcioniše. Ako vidite da ste sa nekim na potpuno različitim talasnim dužinama, onda jednostavno ne možete ni da radite. Pretpostavljam da puno znači ta podrška uzajamna osoba koja dođe kod vas da se leče, da kažem, članova.
da li su oni dalje u kontaktu? Pročitala sam neka pisma njihova na sajtu. Da, postoje grupne radionice. Mi smo baš večeras imali jednu radionicu, dakle svakog petka se održavao. Ja pozdravljam sve članove koji su bili večeras i one koji nisu večeras mogli da dođu. Jednostavno taj sistem bodrenja koji je poznat, dakle, u Evropi, u svetu, jednostavno smo probali da primenimo i ovdje. Mogu da vam kažem da to jako, jako puno znači, dakle, ovisnicima, da jednostavno vide ljude koji su pre 3 godine bili patološki kockari, pre 2, pre godinu dana, i da jednostavno sebe mogu da reflektuju i da vide da zaista mogu da reše problem i da funkcionišu normalno. Rekao da sam pročitala neke od pisama na vašem sajtu, gledaoci će također imati priliku da vide i adresu sajta, pa upravo tu oni dele svoje iskustva sa ostalim osobama koje posete taj sajt i kažu, često pročitam, da ste vi njihov kućni prijatelj ili da su u dobrim odnosima sa njima. Dakle, uvek mogu da računaju na vašu podršku koliko zapadnu u krizu. Pretpostavljam da im dalje put nije lak kada dođu u iskušenje, jer uvek je tako. Naravno, to je naš sistem rada. Tu se medicinski radnici i stručnici ne slažu uopšte sa tim, jer oni kažu, pa mislim, mora da postoji radno vreme do 3, posle 3 ne razmišljamo o tome. Međutim, naš telefon je otvoren 24 časa dnevno, ljudi uvek mogu da nas zovu, čak i, da vam kažem, kad završe sa programom i kad reše svoj problem, jednostavno mi nastavljamo jedan vid druženja, oni međusobno pomažu jedni drugima, ima tu puno uspešnih sportista, umetnika, jednostavno nađu neke zajedničke teme, sarađuju, tako da je pravo uživanje kasnije gledati te ljude kada tu energiju, dakle veliku, ogromnu, koja je bila usmerena u negativnom pravcu, jednostavno u jednom trenutku krenu da usmeravaju u pozitivnom tom nekom smeru. I onda ja volim da kažem da prosto dođe do te neke pozitivne eksplozije u njima i onda u, ne znam, par meseci ili godinu dana nadoknade sve ono što su propustili, dakle, u par godina ili 10 godina dok su bili u patološkom kockanju. Jer oni su tada u stvari bili u blokadi. Nisu ni živeli zapravo život, pa... Naravno, bilo je puno stresnih situacija kada, ne znam, dođu ljudi u 50. godinama i onda kažu, ja sam, ne znam, 20-30 godina patološki kockar, ne smijem da kažem supruzi, ne znam, kartice su u minusu, dugovanja, tu su već deca koja znaju o čemu se radi, dakle, u nekim godinama. A da vam kažem, jednostavno situacija je takva u našoj sredini, mentalitet ljudi da jedva čekaju da prilepe etikete onom drugom, pa to više nisu deca ta i ta, nego deca onog kockara, ili to su roditelji onog kockara koji je upropastio i tako dalje. Tako da patološko kockanje, podvlačim, nije bolest pojedinca, nego i njegove porodice, lokalne zajednice i društva uopšte. Zato društvo mora da ima sluha, dakle, i mora ozbiljno da shvati koliko je ovo veliki problem. Jer nama će na ovaj ili onaj način ostati Kosovo. Mi smo vodili bitku pre par godina oko ostanka Crne Gore, šta će se desiti. Sve to ide, ta velika i krupna pitanja, nekim svojim tokovima. Mi tu ne možemo mnogo da utičemo. Ali ajde, ako smo odgovorno društvo, da paralelno rešavamo, dakle, one probleme koje možemo da rešimo. Rekli ste da se jedna grupa upravo okupila danas petkom, jer to je jedini dan kada se okuplja, ili da, petkom inače, jel da? Da. Koja je struktura, rekli ste, ima sportista, da li su zapravo, ko su žrtve patološkog kockanja? Ima li pravila? Da li pravila to... nema, uh-huh. Pravila nema, dakle, bukvalno svi, dakle, ima sportista, ima advokata, ima lekara, ima studenata, ima privatnika, ima zaista u svim strukturama, dakle u svim slojevima društva. Ova vaša knjiga nosi pod naslov, odnosno piše, patološko kockanje, uzroci i posledice. Koji su uzroci najčešće? Koje su to sve priče koje vi čujete od svih tih ljudi koji dođu i prođu kroz program? Vidite, jednostavno u kockanje se ulazi, da kažemo, zabave radi,
onda da bi eventualno popunio malo svoj džeparac, da bi pojačao, da bi mogao da izađem sa društvom, jer ja, pazite, pratim sport, ja mogu da predvidim, znači ja sam baš taj kome sleduje da dobije neku veliku nagradu i tako dalje. Međutim, kasnije kada patologija zakuca na vrata, onda je bitno samo da ste u igri. Dakle, onda novac je težak samo u toj meri da ukoliko nemate para, ne možete da funkcionišete, ne možete da igrate. Dakle, vi na taj aparat, ako sad govorimo recimo o ruletu ili nekom drugom aparatu, gledate kao da je živo biće, dakle, kao da je neki vaš drug koji vas je dobio na basketu, pa vi želite revanš da mu to vratite. Tako da ta industrija, da vam kažem, vrlo brzo i vrlo mudro napreduje i ja se bojim, znači, da ove godine koje dolaze da će zaista biti strašne što se tiče problema patološkog kockanja. Jer tu počinje, dakle, i kockanje preko interneta. Hajde to malo da pojasnimo, jer to je sada sve prisutnije što vi kažete. Dakle, nije to sad više samo ovo klađenje, greb, lutrije i tako dalje, nego ovo je ipak ozbiljniji problem. Sve je prisutnije, dakle, s jedne strane. Međutim, mi moramo da znamo bazu, osnovu toga, a osnova toga je da je kockanje generalno bilo jedno od glavnih tema na prošlim izborima u Americi, gde su jednostavno doneli odluku da je tamo zabranjeno online klađenje. Tako da sad sve te firme sele svoje poslovanja gde nego u Evropu. Tako da ćemo i mi kao sastavni deo Evrope biti, da kažem, na udaru. I vi mislite da vaše dete surfuje po internetu, traži neke podatke, a ono bez ikakvih problema može da uđe na neki sajt i da se jednostavno kladi ili da uđe u taj kazino, da ulaže, dakle, novac, da gubi i da samim tim sedi kući, a u stvari radi jako, jako lošu stvar. Isto tako tu postoji da se upiše broj kartice, pa onda tu su i hakeri, pa nije to ni malo bezbedno. Nije. Međutim, postoje banke koje već danas podržavaju sve to i vi to možete u roku od maltene 24 časa da se prijavite i da sve to funkcioniše. Dakle, bez ikakvih problema. Obzirom da smo rekli da su kockari veliki manipulatori, oni to mogu da odrade ili sa nekim starim drugom, ukoliko su maloletni, da se napravi neki dogovor, deal ili na bilo koji način. Interesantna je priča kada su roditelji doveli svog sina i rekli su, molim te, samo saznaj kako je uspio da napravi dugovanje od 7000 evra, a da je bio zaključan u sobi, dakle, mesec dana nije izašao iz sobe. Uzeli smo mu mobilni telefon i imao je samo TV. Međutim, zadnji poziv koji je on obavio sa drugom bio je dogovor da tačno u 12. baci papirić kroz prozor i da ovaj ode tamo i na crtu, dakle, odigra, znači, šta je trebalo da igra. Tako da vidite dokle ide ta, da kažemo, maštovitost, da ste vi unutra bukvalno izolovani, a opet kockate. Dakle, jako, jako oprezni treba da budu roditelji. Dobro, napravit ćemo onda jednu kraću marketinšku pauzu, onda naravno nastavljamo dalje priču. U drugom centru Novog Sada, na atraktivnoj lokaciji, Panzer DOO izdaje ekskluzivan poslovni prostor, prizemlje, lokal od 265,38 metara kvadratnih, prvi sprat, kancelarijski prostor od 443,35 metara kvadratnih i podrum od 415,55 metara kvadratnih. Detaljnije informacije možete dobiti telefonom na broj 063-590-201 od 10 do 14 časova. Traje 5 godina. Sitna, ali bitna. AIK banka. Domaća, a jaka. Jeste. Građanski oglasnik. Građanski oglasnik. Najveći oglasnik u Vojvodini. Na 128 strana. Preko 25.000 oglasa. Svake srede i subote. Građanski oglasnik. 422-225.
Vojvodina, Vojvodina. Pre pola veka osvojili smo prvu titulu. Zapevajmo sada svi. Tada se vojvodinaška zastava vijorila iznad drugih. Te godine bili smo bolji od svih. Budimo složni kao nekada, jaki kao tada i glasni kao nikada. Budi Novosađanin, navijaj za Vojvodinu. Oslobodite se suvišnih kilograma. Pola, pola. 100% prirodan način da živite zdravo. Nisu svi putevi isti. Da biste najbrže stigli do cilja, potrebno je ići pravim, ali i sigurnim putem. Postoji i prečica. Telefonoteka. Šta sad, večeras se pričamo o patološkom kockanju, a ja znam da vas uvek interesuju one prave životne priče, pa evo da čujemo neke od njih. Pre nego što ispričam, ja bih još jednom pozvao, dakle, gledaoce da se slobodno jave i da pitaju ako imaju šta vezano za ovu temu.